sine, jedini u majke. Ne bila ti moja hrana kleta, nemoj sine govoriti krivo ni po babu, ni po stričevima. Poštovani gledalci, dobro večer. Ja sam Stevo Grikimić. Vi emisiju ni po babu, ni po televizije Palma Plus. Naša centralna tema su izbori 2020. godine, a i Srbija posle koronavirusa. Moja je vaša večerašnja gošća, profesor doktor Slavica Đukić Dejanović, ministarka zadužena za populacijalnu politiku i demografiju i podpredsjednica Socialničke partije Srbije. Dobro večer. Dobro večer, hvala na pozivu. E, profesor, ka, ajde da krenemo od eh, ovog zla koji je zadesio celu planetu od koronavirusa, odnosno COVID-19. E, kako smo položili ispit kao država i kao građani? I da li smo ga položili? položili pa ja bih rekla da smo kao država, kao zdravstveni sistem, pa i kao građani položili. Znate brojke koje su prosto realan parametar za to kako u jednoj pandemiji odnosno epidemiji jedne zemlje može da se analizira situacija su neumitne, činjenične, broj smrtnih ishoda nažalost, iako je on uvek trauma za porodicu da, i tuga naravno. zato što nekoga nema, ali je takav da u odnosu na činjenicu da smo u epidemiji i pandemiji nije se povećala smrtnost. Kad poredimo prvih 4-5 meseci prošle i ove godine čak se smrtno smanjila, a mi smo imali epidemiju. Možete misliti broj smrtnih ishoda. Da. To znači da je zdravstveni sistem zaista učinio sve da u borbi sa virusom koga dobro ne poznajemo protiv epidemijske mere na pravi način budu primenjene, da je infektološka diagnostika i tretman i pored toga što nema leka budu najadekvatniji mogući i da posledice budu najmanje. S druge strane, čitav niz mera najpre obaveznije obaveznih, a onda preporučenih. Sada smo u fazi preporučivanja mera. U prvoj fazi, dakle, obaveza određenog ponašanja, poštede onih koji su u najrizičnijoj grupi kada je ovaj virus u pitanju i njegova antigenost, odnosno tendencija da izazove opasnu bolest, pneumoniju pre svega, ali i bolest pluća, bolest Tako mozga, je bila takva da je zaista bilo neophodno napraviti određene smernice zdravstveni sistem je tu zaista izvanredno se snašao prvih dana to je bilo zlo koje nas zadesilo i epidemiolozi i virusolozi pre svega su govorili šta oni misle a onda kada je formiran krizni štab za zdravstvo istu ocenu sigurno ima i krizni štab za ekonomska pitanja na čijem je čelu predsjednik Vučić bio i on je već i rasformiran, je vrlo ozbiljno izanalizirao postojeće stanje, ocenio koje su to kategorije e, naših starijih sugrađana, odnosno nas starijih, koji treba da budemo zaista pošteđeni komunikacije i da ne budemo izloženi virusu. Zatim, e, vrlo se dobro organizovala zdravstvena služba u spislu da asimptomatski i o, oni bolesnici koji su imali blažu kliničku sliku budu lečeni u privremenim bolnicama, a zatim da oni kojima je potrebno klasično bolničko lečenje budu na infektivnim odeljenjima u određenim centrima i bolnicama i da oni najteži budu tamo gde je praktično intenzivna nega i respiratori. Ta jedna organizacija koja je poput ratnog stanja da. iziskivala jednu izvanrednu sinhronizaciju stručnosti i izricanja određenih mera, donošenja određenih mera je išla izvanredno, a to je bilo zbog toga što su donosioci odluka, dakle vlada Republike Srbije, predsednik Republike Srbije, pa i građani, najveći broj građana prosto slušali struku I činjenica da smo imali ipak jedan zahvalan i dosta korektan nivo organizacije javnog zdravlja i domove zdravlja se pokazala kao jako dobra, jer moramo se porediti sa drugim zemljama, na primjer sa Italijom, da. koja nam je susedna, koja nam je po mnogo čemu i idol i bliska. Tamo je sistem zdravstvene zaštite na višem nivou po mnogim standardima. Međutim, nema primarne zdravstvene zaštite i nema organizovanog tipa institucija za javno zdravlje. Da, da, Te da, institucije da, da. izostaju i to su bili razlozi da, pored toga što oni imaju vrhunsku medicinu, kada su u pitanju transplantacije ćelija, kada je u pitanju, le, pitanju lečenje leukemije, čitav niz diagnostičkih kategorija oni perfektno rade. Dakle, ta visoko specializowana medicina jeste na visokom nivou, ali javni problemi pitanje infekcija, kod njih, očigledno, su planuli i zahvatili ogroman broj osetivih, zato su bile i ogromne žrtve. I, ja bih zaista, i u Njujorku, u Americi, to je slično? Bio, to, je, to je apsolutno. To je u Njujorku, u Americi, u Rusiji, u, Rusi. u Kini koja se dosta korektno našela. Da. Ali vidite, ti sistemi koji su pre nego što se dogodila ova pandemija imali dobro razvijen nivo primarne zdravstvene zaštite, domove zdravlja, koji su imali izabranog ili porodičnog lekara, koji su imale prosto javno zdravlje u svojoj strukturi rešavanja zdravstvenih pitanja. One su primenile doktrinu iz ratnih situacija I da, ona da, se pokazala da, da. kao jako korektna. Dakle, pomalo nalogodavna, delovalo je u jednom momentu, da su nam neka prava oduzeta, ali sve što nam je delovalo da je bilo oduzeto, bilo je sa ciljem da se spase život koji daje sve druge mogućnosti, jer pravo na život je najbitnije, a nekada čovek sam kad nema dovoljno informacija ne ume da obezbedi sobstveni život, nego to treba stručnjaci da urade. I ja zaista koristim ovu priliku da izrazim ponos i da čestitam zdravstvenim radnicima, posebno onima koji su bili u toj prvoj prvoj liniji. Imala sam prilike sa svojim kolegama da razgovaram, anesteziolozima, infektolozima, onim lekarima koji su u skafanderima, onima koji su po prvi put na jedan atipičan način prilazili bolesnicima i e, bolesnici zapravo nisu videli lica svojih lekara. Da. E, razgovarala sam i sa jednima i sa drugima hmm. i moram vam reći da su to potresne priče, svaka bi mogla biti filmska priča, ali je realnost pokazala da su bile više nego opravdane i da su, e, da su prosto ispiti sa odličnim ocenama završeni. Sada ću spisati nešto što iz vaše struke kao specijalista u neuropsihijatriji. Vi ste razgovarali tokom ove ovaj, ovaj, <gled> epidemije koja je zapravo još traje. <gled> Sada dođeni broj ljudi, ljude hvata i blaga panika im nije blaga Mislim. i malo veća, zavisi od kako je, kakav je ko čovek. E sad, dakle, moje pitanje za vas glasi posle ovoga svega, da li svi mogu da treba, naravno da treba, da li mogu da se vrate normalne tokove života, posao, porodica, sve da, ono. Potrebno je da se što pre počnemo da vraćamo normalnim tokovima života, ali znate, takva događanja kao što su katastrofične masovne situacije, da. ipak pomalo menjaju sve ljude. I ja bih volila... Da, ja bih volila da najveći deo tih promjena bude naučene lekcije u epidemiji za bolje korake danas i sutra. Da nam taj povratak bude negde sa svešću o tome da je ljudski resurs, zapravo od najvredniji, da je zdravlje čoveka vrednije od svega. Jer znamo dobro onu čuvenu sentencu da zdrav čovek ima hiljadu želja, bolestan samo jednu, je. da ozdravi. Je. E, ako krenemo od nje, onda je sasvim jasno da svi mi i svi naši su bili u određenom riziku. I kad pomislimo na to da su naše deca moja mama koja ima 92 godine da je bila u velikom riziku da se razboli, a evo sve je prošlo kako treba, negde na njen život, njeno zdravlje, zdravlje svoje dece, pa na kraju i na sobstveno zdravlje, a, moram gledati malo drugačije, moram ga malo negovati. U svetu se to zove zdravstvena pismenost, u svetu struke mm. medicinske. Zdravstvena pismenost to je jedan malo nov pojam. On kaže da čovek može mnogo da uradi na očuvanju onog zdravlja koje ima, na unapređenju tog zdravlja i da spreči razboljevanje. Ako se razboli, da izabere najbolji put za lečenje i da je odgovoran sam za to. I meni se čini da smo iz ove epidemije e, naučili ja tu, tu lekciju, da se moramo bolje i na drugi način i mi kao pojedinci i država, kao celina, ponašati u odnosu na zdravlje svih nas, i ocenili smo da nam nedostaju određeni kadrovi, da je potrebno tako je, tako da zaposlimo veliki broj medicinskih sestara, lekara, to je vlada i učinila i e, veliki broj mladih zdravstvenih radnika je presrećan jer nakon eto ove epidemije su rešili svoj egzistencijalni problem, dobili su ugovore za rad na neodređeno vreme u čitavom nizu zdravstvenih ustanova. To je s jedne strane, s druge strane, e, znate, e, mi moramo biti spremni da COVID-19 nije naš jedini neprijatelj i ne znamo šta će do kraja i biti. Da li će taj da, da. drugi talas epidemije se javiti negde u oktobru, novembru, ponovo, šta će se uopšte sa virusom događati, ali smo naučili još jednu lekciju, da nas neki drugi virus ili neka druga zdravstvena trauma može iznenaditi, i zbog toga prosto je to i to neprijatno iskustvo, teško iskustvo koje je finansijski zaista opteretilo državu i zdravstveni sistem i na kraju i pojedince je mogao i može biti transformisan u pozitivne korake koje ćemo praviti u buduće. Kad je u pitanju duša, Da. Ona je negde u svim ovim pričama naravno učestvovala, morala da bude jaka. U vreme kada sam otvorila ja telefonsku liniju e, i Viber komunikacijom se i gledala i čula i razgovarala sa ogromnim brojem naših sugrađana, e, najčešće su mi se javljali upravo ljudi od 25. do 40. 45. godine. Mm -hmm. e, oni koji su zapravo radno najefikasni. Znači mlađi morati znači ljudi da, mlađi. ali radno aktivni koji su imali strah da će ili uh, uneti virus roditeljima ili deci i da su ipak most između roditelja i dece. One odlaze na posao, one odlaze u prodavnice. Dakle, to su potpuno zdravi ljudi, ali su imali ponekada i racionalne strahove da će biti krivi za sve što će se dogoditi njihovim najbližima i prosto su se blokirali, imali su strah da izađu, da obave no, no, one svoje no, no, elementarne no, no. potrebe. To je bila jedna kategorija. Druga kategorija bile su osobe koje su imale čitav niz fizičkih simptoma, Uh, prosto imitirala je klinička slika COVID uh, infekciju. Dakle, i pored toga što nisu imali temperaturu, imali su osjećaj da se guše, uh, kijali su, kašljali su, uh, to bi naš narod rekao, sve su to imali na nervnoj bazi. A zapravo upalo im je srce, imali su utisak da su jako malaksali, imali su prosto iluziju da boluju, i da su inficirani COVID-19. I naravno kad se urade i određeni testovi, laboratorije, i klinički pregled, pa svega toga nema, onda smo razgovarali na koji način da realno sagledaju svoje fizičko zdravlje. Bilo je onih koji nisu mogli noćima da spavaju. Bilo je onih koji su bili teško depresivni, ruminirali su o tome da ne vredi živeti jer evo sve će propasti. Bilo je pacijenata koji su inače bili na terapiji, pa je o, sada samo bilo potrebno malo korigovati terapiju. Dakle, čitava lepeza različitih kliničkih manifestacija kod sagovornika a, je bila, I e, meni se nekako činilo da je jako korisno što baš uveče od 9 do pola 11 sa njima razgovaram, jer mm -hmm. e, preko dana ljudi su jedni na druge upućeni, a čovek noću ostane sam sa svojim simptomima, tegobama i duševnom patnjom i e, prosto mi se čini da je bilo korisno što sam eto komunicirala sa ogromnim brojem sagovornika, odnosno naših sugrađana. Da, znači mislite da ova neseća kao što inače neseća donesu solidarnost među ljudima koja je jedno vremena malo bila izgubljena ako se ne То To je ovako... tačno, to je tačno. E, ovaj, mi smo svi pomalo e, nespretno koristili termin da moramo biti u socijalnoj distanci. Da. A mi smo zapravo bili u socijalnoj bliskosti, a fizičkoj distanci. Da, da. Ovaj, prosto bili smo upućeni da jedni druge razumemo. Koleginica koja je radila u jednoj respiratornoj jedinici sa još devet svojih kolega i koleginica, anestezijolog je inače, kaže uobičajno mi imamo svako svoje mišljenje. Međutim, mi smo bili u COVID jedinici, radili smo kao zdravstveni radnici. Mi smo disali istom dušom. Mi smo oko svakog pacijenta imali istu brigu, nije bilo moj i tvoj pacijent. Mi smo o svakome od nas podjednako vodili računa. Da, mi da. smo svi brinuli o porodicama svih nas desetoro i, kaže, taj stepen bliskosti, te, te emotivne bliskosti i te socijalne bliskosti koji sam tada osetila, to je, kaže, za mene nešto potpuno novo. I meni se čini da se to događalo na svim nivoima da su na svim nivoima ljudi postali manje zli e, naravno Uvek je bilo i onih koji su hteli da iskoriste čitavu situaciju, pa eto i pandemiju, i da, epidemiju, da, da, da. ne znam, da kritikuju vlast, da ovaj, ima, ima hronični... Izvršene radnike da kritikuju, svašta da, je tu bilo. Tako, svega je bilo, ali znate, ima hroničnih nezadovoljnika, ima tendencijnih nezadovoljnika koji, i kad nisu nezadovoljni, dobiju ulogu da verbalizuju nezadovoljstvo. Tako, uh, tako da, te, te, da kažemo, grupe i grupacije sada ne analiziram. Analiziram preko 80% naših sugrađana, koji su prosto u lekarima videli žrtve, stručnjake, aplaudirali iskreno iz duše u 20 sati svake večeri, koji su slušali savete, koji su, koji su donošeni na kriznom štabu za zdravstvo. A, dakle, taj ogroman broj ljudi i šta je bilo interesantno, ljudi su u porodici postajali bliži prosto bili su upućeni jedni na druge, radili su od kuće. Deca su prvi put imale prilike da vide mame i tate kako rade. Veliki broj dece, a opet roditelji prvi put da vide svoju decu pred televizorom kako oni to uče. Šta je za njih škola? Onda kod najvećeg broja zdravih porodica veći stepen razumevanja za školske probleme dece, za probleme mladosti dece, za probleme tata, mama i tako dalje, se razvijao naravno u onim porodicama gde inače ima agresije i nerešenih no, no, pitanja. No. To je kum, bilo kumulirano i sigurno da je bilo i više neželjenih manifestacija, ali u principu korona je prosto nas prenula, podsjetila da sa prirodom nema šale, i da moramo biti solidarni i udruženi da bismo nekako išli onim putem koji znači pobedu nad pretnjama koje nam ona može dati kao izazov. Da. Ono što može biti plus e, kad govorimo o vašem zadruženju vlade Srbije za demogra demografiju i populacijnu politiku, a to je posle <laughs> ovakvih nesreća, natalitet se nekako poveća. E, eto, bombardovanje 99. je primer za to. Da, mi ćemo za devet meseci videti koliko će se je, beba roditi. <laughs> ja bih jako volila da taj broj bude veći nego u istom periodu prošle godine, da. kao što je u devetnestoj bio veći nego u istom periodu tako prethodne je, godine i jedino kod nas u, u odnosu na svih deset zemalja u okruženju. Ali o, ono što jeste važno, to je da su ljudi i emotivno i socijalno bili bliži svojim partnerima. Da, da prosto ta druženja, a ne izlazak u kafić. Još samo da nije bilo struje, bilo bi još bolje. <laughs> da, tako se, tako se šalimo malo, ali ja mislim da u svakoj šali ima pomalo istine da. i u ovom slučaju ja bih volila da to bude tako, ali baš da ne nagađamo, <laughs> da. da vidimo šta će biti ovaj krajem godine. Da, U svakom slučaju ga da ono što je suština priče svakog zvušta pa i našeg je očuvanje porodice kao Prioritet Tako svih prioriteta, to smo vada, trebali smo dati ranije, a sad smo to vada shvatili svi. Tako Tako je. Znate, svako od nas prolazi fazu u kojoj, kao sastim mali, kaže moj tata je bolji od tvojeg. Da, Zatim da, ide ona da, da. druga faza, ali tata ti to ne razumeš. Ide treća faza, moj tata je lepo govorio. Dakle, da, da, da. ako svako od nas ima model svoje porodice, tate kao simbola ipak klasične porodice u zemlju u kojoj mi živimo, jer on predstavlja porodicu u društvu, to znači da mi duboko emotivno nosimo pečate svojih porodica kroz čitav život i zaista investicija u porodicu, kad sve saberete, pa... Evo, pomalo i ako hoćete kao neko ko ima dosta godina stručnog, životnog i svakog drugog iskustva, moram, moram reći da od svega što smatram vrednim, negde porodične relacije, to što sam baka, to što sam nečija čerka, bila unuka i tako dalje, to je negde ono što je samo moje i što je krajnje individualno i naravno to se odnosi na svakog čoveka. Da, Uh, biste bili juče u Rači Kragujevačkoj. Uh, tema je uh, javni poziv za dodelu besporadnih sredstava za sufinansiranje mera populacijne politike, ali tako, jedinica lokalne samoprave. Kako s tim stoje stvari? Pa vidite, Šta mi, su smo, te da, mi smo zapravo o, kroz čitav niz mera o, u skladu sa dokumentima koja treba da stimulišu populacijonu politiku i porodicu o kojoj malo pre rekao smo da, da. da je nezamenjive vrednosti, e, ocenili da pored finansijske podrške, psihološke podrške, socijalne podrške porodici, potrebno je da svaka jedinica lokalne samouprave prepozna specifičnosti sobstvenih porodica i ocenili da nije sve jedno da li želimo tu podršku i na koji način da učinimo u Subotici na jugoistoku Srbije da, i ovde da. u Jagodini. I onda smo o, 2017. godine napravili jedan pilot projekat gde smo sa 130 miliona finansirali e, 20-ak opština. E, te opštine su sledeće godine u analizi već pokazale prve bolje rezultate, e, bolje znanje o reproduktivnom zdravlju, manje razboljevanja vezanih za polnoprenosive bolesti, veću porodičnu kulturu, bolje partnerstvo i ono što je najbitnije, veći broj rođenih beba da. i tu međugeneracijsku solidarnost i odnos prema starijima. I onda smo ocenili da bi trebalo naši budžeti da budu distribuirani delom jedinicama lokalne samoprave koje će aplikovati na naš poziv, tako da smo već naredne 18. godine 500 miliona podelili 60 i nekoliko jedinica lokale samouprave dobilo sredstva. To su uglavnom bile investicije u vrtiće, u stanove za mlade bračne parove, u o, finansijsku podršku za otpočinjanje poslova poljoprivrednih domaćinstava, ali su nam nekako vrtići bili najbitniji fokus i najveći broj jedinica lokalne samouprave je u vrtićima organizovao rad, radne samo brigu o deci, njihovo vaspitanje, proširivali su kapacitete, mi damo nepovratnih 85% sredstava, a 15% sama jedinica lokalne samouprave, dakle grad ili opština, da bismo u 18. i 19. godini imali budžet od po 650 miliona i evo o, 2000 2020. godine, dakle mi smo uspeli da 84 grada i opštine dobiju nepovratna sredstva, i Jagodina je poslednje dve godine dobila po 30 miliona da proširi kapacitete uh, najveće, va, najveće vaše predškolske ustanove. Tako je, da. uh, tako je. I, ovaj, i to od uslova komfora do igračaka koje treba nabaviti i koje će se nabaviti u ovoj godini. Naravno, mi nismo bili jedini izvor ovaj, ambicije uh, vaše, prema odlukama vaše skupštine tako grada je. Jagodine su takve da su neuporedivo već ovo je bila jedna kap u moru onoga što se čini na planu pronatalitetne politike. Ovde ali prosto navodim Jagodinu kao primer, pošto smo ovde u studiju u Jagodini tako je, tako je. Uh, jednog od, uh, krajnje domaćinskog odnosa prema ovim pitanjima, i e, rezultati su takvi da smo već prošle godine jedini imali povećan broj e, novorođenih beba, posebno treće i četvrto rođene dece unutar porodica, čak preko 700 treće rođene dece, neko će reći šta je za jednu Srbiju 700 beba. ali o. znate šta, mi smo godinama imali pad drugo A, kad analiziramo strukturu majki koje rađaju svaka četvrta mama koja ima treće dete ima fakultet u Srbiji. Dakle, i ta struktura se popravlja. Znači, mi ne dajemo finansijsku podršku porodicama da bi mame čuvale decu. Ne, nego da bi bile radno efikasne, da bi dete imalo standard kao i prethodno dete, prvo i drugo rođeno dete. Vi znate da je vlada Republike Srbije, odnosno Narodna skupština, izglasala zakon o finanskoj podršci porodici gde za svako drugo rođeno, treće rođeno i četvrto rođeno rođeno dete se daju uh, finansijska sredstva uh, za drugorođeno uh, po 10.000 dinara do druge godine života. Za treće da, rođeno da, da. do desete godine života 12.000, dakle svakog meseca, a 18.000 za četvrto rođeno dete. I da nije bilo COVID-a, Narodna skupština bi izglasala izmene i dopune ovog zakona sa još većim davanjima i povećanjima sredstava za peto rođeno dete i za drugo rođeno dete bi se povećala ta suma, odnosno dužina perioda finansijske podrške. Da, imamo, imamo raznih primjera u svetu. Recimo, Rusija je imala onaj program za prvo dete. Jeste. Kod Putina je tako mešeno. Oni su za drugo dete. Za drugo, za drugo, dete. Za drugo, za drugo da. Oni su oroščili tu svoju meru od 2006. do 2016. I svako drugo rođeno dete da, je dobijelo, da, da dobijelo je, boga mi, 10.000 eura. Eura, da. Ova. To je bila prilična finansijska podrška. E, šta je Putin uradio, šta je Rusija uradila? Oni svaku dobru meru ograniče pa neka malo požuže, oni koji planiraju decu da ne čekaju, da, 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 da. da znaju da će biti limitirana, što takođe nije loše, ali se meni čini, pošto zaista sam analizirala sve modele iz skandinavskih zemalja i francuske, koja ima nešto bolju tu dinamiku populacijonu nego naše zemlje, nego što je Rusija, nego što je Nemačka, uh, mislim da je jako važno podizati nivo znanja o reproduktivnom zdravlju, o značaju porodično života, o tome koliko su zaista srećne višečarne porodice. Na, da. e, I naravno to treba i tekako dovoditi u vezu sa međugeneracijskom solidarnošću. Jer ona porodica koja ima bolesnog člana porodičnog domaćinstva, a koji živi sa mladim ljudima koji su u fertilnom periodu, sve dok mora sama da brine bez pomoći i servisa jedinice lokalne samouprave o tom članu porodice, neće ići na proširenje sobstvene porodice. Da, da. Ako baka i deka boluju od neke teže bolesti, pa najčešće mama u našoj kulturi mora da se posveti nezi i brizi oko te osobe, da je vodi kod lekara, da je hrani, da je neguje, ona zaista neće ni vremenski, ni fizički moći da se posveti novorođenoj bebi i odlagaće odluku o proširenju sobstvene porodice. Da, da. Zato je važno da jedinice lokalne samouprave razmišljaju o tim servisnim aktivnostima koje su usmerene na starije osobe, da određenu i finansijsku podršku, a posebno servisnu podršku, daju porodicama u kojima žive starije osobe. Te starije osobe dok su radno aktivne, to aktivno staranje je jedan od imperativa na kojim tek moramo ići jer čovek dogod može da brine o sebi i sam se drugačije osjeća dogod može Tako je. nešto da da treba da bude osmišljeno to što on može da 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 li je to savetodavna funkcija da li je to odvođenje unučeta u vrtić a roditelj ima onda jedan dišak vremena za sebe imaju jedni za druge dakle čitav niz tih osmišljenih strukturisanja podrške je jako važan i meni se čini da su te dugoročne, trajne mere vrlo bitne, mada su i ove jednokratne dale ili limitirane po vremenu kao što je u Rusiji bilo dale svoje rezultate. Ali ove mere o kojima mi pričate, da li su rezultati i u Srbiji? Tako, tako? je, tako tak, da ne. Vrlo konkretne rezultate, veći broj treće rođenih, četvrte rođenih, ovaj povećan broj. Znate, interesantno je da smo mi čak evo, u ovoj 20. godini, kad je pandemija smanjila se smrtnost, dakle nije to samo broj novorođenih beba koji je naravno najvažniji i koji je jedan od najbitnijih parametara, a koji će se, ako sve uradimo kako treba menjati, tek za 10 godina, jer da, da, o tome da. smo već pričali tako da je jedinica promjena u demografiji dekada, Dekad, deset tako. godina. Ali sve jedno, vi imate trendove na osnovu kojih vidite da idemo u dobrom pravcu i da su te mere što smo se usmerili u nekim sredinama na dom zdravlja. Pa smo, na primer, ovaj, kupili transportna sredstva da može medicinska sestra i lekar da sedne u opštinu koja je razuđena, da obiđe te starije osobe ovaj i da im izmeri pritisak da ih pregleda da na licu mesta pokažu brigu o tome i eventualno daju lek koji je potreban. E, neki su tražili na primer e, sredstva da e, njihovi poljoprivrednici porodice koje se bave poljoprivredom a koje imaju dvoje dece planiraju da prošire porodicu da bi ostale tu, da im se pomogne da kupu, kupe sejalicu, dakle nešto od mehanizacije za poljoprivrednu proizvodnju da, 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 da. da im se pomogne u radnicama, u stočarstvu, u ishrani hrani, za stoku i tako dalje. Juče smo u Rači obišli dve, na primer, porodice od kojih jedna ima 11 rodeca i to je za mene bilo zaista fascinantno kad sam videla dvoje mladih ljudi, otac, oca dece, radi u Nemačkoj, odnosno deda radi, radio je u Nemačkoj i on imao mogućnost da napusti Šumadiju i da ode u Nemačku da tamo živi kako bi naši rekli kao gospodin, odnosno dok radi radi, a kasnije da ima jedan standard. Ne, on je tražio podršku svog dede finansijsku da napravi kuću, oženio se 11. rodecitu. Ceo futbolski tim. Svetska zdravstvena organizacija kaže otprilike uh, sve što je do broja 4 korisno je i za majku i za decu, a preko čet, četvr, četvrtog deteta rizično je za zdravlje majke. Međutim, ja sam juče ima izuzetaka razgovarala da, da, da. sa tom mladom ženom uh, koja mi je ispričala jednu prosto fantastičnu priču. Ona već ima iskustva kako to izgleda da treba da se porodi. I ona sedne u auto, kad treba da se porodi, ode u bolnicu, Kragujevačku, ovaj, kad treba da se otpusti, ne treba niko da je sačeka, ona dođe sa bebom kući sama. Dakle, odveze sebe i vrati sebe. To je prosto jedna priča koja deluje fantastično. Ali je popravi zub? Od prilike. No. Jer je, i ona kaže, pa porođa je jedna prirodna stvar. Da. No. I ovaj, u sve one psihološke pripreme koje su vrlo mm. važne za trudnice, Ja ne mogu zagovarati veći broj rođenja od petog deteta, pa nadalje, jer prosto struka kaže da je to rizik i Bogu hvala da u ovom slučaju nije bilo rizika. Deca su zdrava, prepametna, dobri džaci, radna. Dete od 11 godina brine o detetu od 9, a devojčica od 17, najstarija, o bebi od 6 meseci. Da, da, da. Takva je podela ovaj, posla. Tako da ovaj, допало e, dopalo mi se što ta žena ima jedan optimizam i što ona govori o tome da je porođaj i trudnoća najljepše prirodno stanje koje jedna žena može da ima. Da. E, profesorka, promenuli ste Kragujevac, ako nemate ništa protiv da pređemo na ovu drugu temu, a to je politička izborna tema. Kako da ne? E, vi ste kandidat za gledonačnika Kragujevac za koalicije yes. Socialistička partija Srbije jedinstvena Srbije, tako? Tako je. E, žestoka borba u Kragujevcu, tamo već znamo stare igrače kao što je Veroljub Stevanović. Um, Srpska napredna stranka će imati svog kandidata, vi ste iz koalicije SPS jedinstvena Srbija, sa čim ćete pred građane, pred vaše komšije? Pa dobro, znate šta, mi znamo, ovaj, Kragujevac jeste univerzitetski zdravstveni centar, postaje već pomalo industrijski centar, menjaju se stvari. U Kragujevcu davno se govorilo, a u bliskoj prošlosti, da je to dolina gladi. Da, Ta slika da. se promenila, međutim, mora se naravno ići napred ta konkurencija koju ste vi pomenuli, koju ću ja imati kao kandidat za gradonačelnike, za izbor gradonačelnika je prosto jedna korisna priča ovaj, u koju Kragujevčani treba da uđu i da procene šta je za njih u koga imaju najviše poverenja. E, vi ste čak malo i personalizovali. Da. Podrška predsjednika Vučića kandidatu za Srpsku naprednu stranku, e, pošto on nije pretjerano poznat u Kragujevcu, mlad je čovek, ako je to kandidat ili vidjet ćemo ko će biti, e, stari igrači tipa Veroljuba. Dakle, oni su poznati Kragujevčanima i Kragujevčani posebno predsednika Vučića vrlo uvažavaju. Ali ovaj Kragujevčani znaju svoju doktorku Slavicu, koja je kao mlad lekar počela na selu u Kragujevcu, koja je iz Kragujevačke sredine postala redovni profesor, ne preskačući ni jednu instancu u obrazovanju. Znaju me, jer sam mnoge lečila kao lekar opšte medicine, mnogima sam bila profesor na fakultetu, znaju me kao komšinicu, rođaku, a znaju da vrlo dobro sagledavam ekološke, ekonomske i socijalne probleme Kragujevca. Iako biste me pitali sa čim ću da, e, da. svaka sredina u Kragujevcu i svako selo, zaslužuje najbolje najbolje za Kragujevac najbolje za Dobraču za male pčelice za kompletnu teritoriju Kragujevca, negde su to infrastrukturni zahtevi koji su u ingerenciji grada, negde e, je zapravo zadatak broj jedan razgovarati o tome na koji način e, prosto privući investitore, da što veći broj ljudi u Kragujevcu radi od e, svog rada da živi, jer još uvek imamo problem nezaposlenosti, Tu jedinica lokalne samouprave na planu pripreme infrastrukture i komunikacije sa ozbiljnim investitorima ima značajnu ulogu. Na kraju imate dobar primer ovde u Jagodini, da, ogroman broj italijana koji je ovde došao. Meni se nekako čini da Kragujevac tu može mnogo više nego što je do sada uradio, mada to što imamo Milanovića, to što je Fiat u Kragujevcu još da. uvek i tekako znači ne za Kragujevac nego za čitavu Srbiju, ali mi se nekako čini da ta ponuda da ekonomski status ljudi u Kragujevcu bude bolji kroz posao, a ne kroz razna druga davanja, jeste jedna šansa i da zavisi od toga ko će biti prvi čovek Kragujevca, jer on treba da pravi te komunikacije sa ljudima van Kragujevca. Pre svega sa Beogradom i vladom, a zatim naravno i sa inopartnerima, bez kojih i dalje mi ne možemo imati onu industrializaciju koju želimo, pa i u poljoprivredi i ovaj, naravno u automobilskoj i drugim oblicima industrije koji u Kragujevcu postoje. E, nikako ne možemo zanemariti e, brigu o deci, porodici, ali kroz prvi deo našeg razgovora da, smo da, o tome tako. razgovarali. I ono e, što se meni čini da Kragujevac možda može bolje da iskoristi u narednom periodu, znate, e, ta sredstva koja pripadaju IPA fondovima, nekako mi se čini da ih Kragujevac nije dovoljno koristio. Ogromna sredstva su nepovratna, treba znati doći do njih i treba angažovati stručne ljude i različite profile kako to da bude. Drugo, ja mislim da je gradonačelnik samo prvi građanin među jednakima koji samo ima najveću odgovornost i mora pripadati porodici ljudi sa sela. Kragujevac se nikako ne sme deliti i to je takođe uloga gradonačelnika na one koji su stari Kragujevčani pa su već 400 godina tu ili one koji su uh, u tradicionalno otvoren. Kragujevac došli ranije zbog zastave pa su tu se zapošljavali Tako pa je. su njihovi unuci i deca tu. Veliki broj ljudi dođe da se školuje. Kragujevac je univerzitetski centar. Ogroman broj mladih ljudi sretne partnera i tu zasnoje polovicu. I ostane u Kragujevcu. Ostane da. u Kragujevcu Dakle, nikakvih podela ne sme da bude, nego mora biti sinergije. I meni se čini da sa saradnicima koji bi bili sa mnom, da bih ja vrlo umela da dam odgovor na ta pitanja zajedno sa svim Kragujevčanima. Da li je došlo vreme da žena vodi Kragujevac? Pa evo, to ćemo videti 21. Nekako mi se čini da o... Kragujevac je u mnogo čemu bio perjanica. Vi znate da su moji kragujevčani umeli da govore Beograde uzavuti hvala kad je tebi Kragujevac glava. Dakle, to je jedan od prvih modernih preistornih da, gradova da, da. u Srbiji. Značajni zakonodavni događaj tipa sretinskog ustava. Prvi licej u Kragujevcu. Prva poteka u Kragujevcu. Kragujevačka gimnazija je dala izvanredne kadrove. Čini mi se da Kragujevčani e, razmišljaju o tome da budu eto, možda inovativni i pomalo drugačiji nego što su bili do sada i u izboru gradonačelnice, odnosno opcije koje gradonačelnica pripada. Ja moram reći, ja sam prva na listi Socialistička partija Srbije Ivica Dačić, Jedinstvena Srbija Dragan Marković Palma. Dakle, to je opcija koja će mene podržavati na ovim izborima kao kandidatkinju za gradonačelnicu, ali naravno da ona sama za sebe nije dovoljna i kao što kad se opredeljujemo za određena partijska opredeljenja na državnom, na nacionalnom nivou, na lokalnom nivou mislim da je jako važno važno razmišljati o tome koje opcije imaju najbolje kadrove. Koje su to opcije koje su se već do sada pokazale kao ozbiljne, odgovorne i šta se od njih može očekivati u svakoj sredini, ne samo u mom Kragujevcu. Da. Dakle, sve lokalnih izbora imamo i pokrajinske i republičke. Ono što nas interesuje trenutno u ovoj emisiji su republički izbori. Dakle, koalicija pod rednim brojem 2 je koalicija Sosarička partija Srbija Ivica Dačić, Jedinstvena Srbija Dragan Marković Palma. E, bit će bitno ono što vi kažete šta ste vi radili do sada, šta su vam planili, ali bitno je ko, koja su to imena koja vode to koaliciju, a to su Dačić i Marković. Tako dakle. je. Tako e, dakle. je. Znate, uh, ja sam vrlo ponosna u sve svoje političko iskustvo, iskustvo stručnjaka, na kraju iskustvo žene koja je prosto od mlade devojke u politici da, ovaj, da. preko uh, žene koja je imala svoje dete, pa sada evo bake i čerke svojih roditelja. Da. Dakle, uh, kad sve to uzmem u obzir, uh, imala sam različite lidere. Uh, I nijedan lider uh, nije imao, uh, da kažem kod mene, ulogu fascinantne ličnosti. Međutim, taj spoj koji imaju, Ivica Dačić i Dragan Marković Palma i ta činjenica da smo mi jedina koalicija koja traje na srpskoj da. političkoj sceni, pre svega mene uverava da ne treba uopšte građani 21. da se opredeljuju, da glasaju za listu 4, 5, 7 i tako dalje. Treba da zapamte tu listu 2. Zašto? Zato što kad budu zaokružili taj broj dva među, ovom, to je lista za parlamentarne izbore, da, da, da. ovaj, nije ona svuda na lokalnim taj broj dva i to treba građanima malo objasniti da postoje razlike u brojima, ali ta parlamentarna lista i taj broj dva prosto garantuje jednu sinergiju izvrsnog umeća trenutno ministra spoljnih poslova koji je dao najkonkretniji rezultat u svom radu. Dakle, činjenica da je ogroman broj zemalja, kako mi to jednostavno kažemo, otpriznao Kosovo. Činjenica da je onda kada je korona počela da bukti i kada je u Kini bila u onom piku, da je Ivica Dačić otišao u Kinu zbog toga što je interes naše države bio da se jednom od najvećih svetskih sila upravo u tom momentu napravi određene dogovore. Činjenica da Ivica Dačić je na čelu partije i opcije koja ima najveći koalicijoni potencijal već godinama. I činjenica da Ivica Dačić na najteže teme sa takvom lakoćom govori da ljudi stiču udisak da je to šala. Zapravo ona jedan vrlo vešt način verbalizuje vrlo ozbiljne poruke i u njima istrajava na jednoj strani spojena sa jednim domaćinskim ponašanjem Dragana Markovića Palme, koji je čovek od reči. Fascinantno je to koliko on brine o bolestnim ljudima, koliko on brine o svakom svom sugrađaninu, koliko on šalje poruku da je porodica, da su tradicionalne vrednosti u Srbiji osnov za život, on nikako ne kaže znate one koji ne prihvataju moj model a ja sam jedan klasičan srpski domaćin treba kazniti. naprotiv ja zagovaram i mislim da je za Srbiju to najbolje njegovi rezultati u svemu ja znam ljude u Jagodini koji su kada se Palma pojavio u političkom životu bili skeptici danas se kunu u njega Da, znači, da. i to pokažu izmogni rezultati iz izbora i u izbore. Dakle, njegova nepopularnost, nego poverenje u njega, informisanost građana o tome šta on zaista radi na tom planu socijalne zaštite i podrške porodici. To su zaista neki rezultati koje ne samo da niko ne može da ospori, nego čak i naši politički protivnici kažu jeste, to je sve tačno, imate izvrsne kadrove, imate domaćina, palmu i njegovu opciju koja ima već čitavu mrežu po Srbiji i mreža tih ljudi kad bude ušla u opštinsku vlast će i tekako preneti modele jagodine koji su potrebni Srbiji. Dakle, nacionalno i internacionalno, da. porodično i nešto što je i tekako državničko to je spoj ove dvojice naših lidera i e, meni se čini da će građani umeti da shvate da vreme ne krenji ugled onih koji umeju da traju po, zbog rezultata, ne zbog prolaznih, e, da kažemo, vrednosti koje samo zasijaju u jednom momentu, a kad se suočite sa posledicama činjenja vidite da nema ničega. Pa mi smo svedoci političkih opcija koje su blistale, bile dominantne i ne ih nestali su potpuno. Da, da, da. da. I ovaj, prosto neću o, svima onima koji će učestvovati u ovoj izbornoj trci, dobro je da nas bude što više, da imamo što više reprezenata različitosti u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Na kraju sedela sam kao prva među jednakima na mestu spikera, kako to kažu da, predsednice da. Narodne skupštine. I verujte, svaka dobronamirna kritika je dobro došla. Svaki e, predlog koji je kreativan, koji nudi nešto je dobro došao. Građani prosto ne mogu da Da dobri, euh, muka im je više od agresivnih istupanja, od bezrazložnih kritika. Zato mislim da će ta koalicija na čijem su čelu Ivica Dačić i Dragan Marković Palma ne samo biti potrebna Srbiji, nego da će Srbija umeti da je oceni kao koaliciju koja iz izbornog, u izborni period raste jer dobija sve veći broj i mladih ljudi. Naši stari prov, provereni birači su nam ostali verni, to su pokazali lokalni izbori koje smo imali, a, a Boga mi, priličan broj, značajan broj mlađih ljudi nam prilazi upravo zbog nekih od ovih svojstava o kojima sam govorila. Da li možemo očekivati demokratsku utakmicu ovu predizbornu, pošto videli smo neke slike iz Petskupštine Srbije pre neki dan koji baš da. ne liče na to? Da, da šta? Ja ne mislim da će biti samo demokratskih i fer manifestacija pred ove izbore. Ovaj, izbori su prilika gde svako pokaže svoje lice. Pa. Svaka politička opcija će dati ono što ume da da. Mislim da ćemo mi pre svega se oslanjati na rezultate urađenog i na ponudu građanima da budemo sada ne samo u partnerstvu socijalistička partija Srbije i jedinstvena Srbija jedni sa drugima, nego partnerstvo sa građanima to će biti bitno i uh, ova o, sama utakmica će biti malo atipična neće biti onih velikih ja mislim da ih neće biti do kraja onih velikih ne, da, da. Uh, prosto Ovo, iz da. razloga protiv epidemijskih mera koje i dalje treba primenjivati dakle neće biti klasičnih onih velikih okupljanja sa kojih se šalju poruke i prave spotovi jer ta okupljanja da, da, da. uglavnom zato služe uh, ali ćemo zato uh, prosto razgovarati sa našim sugrađanima vrlo ćemo kultivisano razgovarati sa onima koji neće, a najbolje da zaokruže broj 2 na parlamentarnim izborima, na primjer u Kragujevcu broj 4, 2 puta 2 je 4, ovaj, ali naravno oni će to odlučiti, to je zaista njihovo pravo. Meni bi bilo jako važno. Važno da na ove izbore izađe što veći broj naših sugrađana. Znate, eto, korona nas je malo prenula u jednom segmentu ljudski resurs šta, koja politička opcija može da uradi za taj ljudski resurs. Da, da. da li će ta granica između siromaštva, koga nažalost još uvek ima, i onih jako bogatih biti smanjena i ko su to akteri društvenog života u Srbiji koji će raditi na tome da ta razlika se smanjuje, ali ne tako što će bogati postati siromašni. Ne, oni treba da ostanu bogati, naravno, posebno ako su naravno. to stekli na pošten način, naravno. ali ovi siromašni da ih bude što je moguće manje i da što brže oni idu ka jednoj homogenizaciji društva koje kvalitetnije i bolje živi. To je zaista u praksi i programima i jedinstvene Srbije koja ima najlepši naziv od svih partija i ovaj socijalističke partije Srbije e, pokazano na delu i ja verujem i pozivam građana eto da razmisle o tome, a da e, glasaju u interesu budućnosti. Hvala što biti bili gospodine Plus. Hvala vama. Poštovni gledalci grava emisija ni po babu ni po stričove televizije Palma Plus. Moja i vaša večerašnja gošća bi je profesor doktor

Ne bila ti moja hrana kleta, nemoj sine govoriti krivo ni po babu, ni po stričevima.